slavu budara, čuvara vinograda, tog bombičnom čoveku bez koga ne bi bilo ni vinograda, ni vina, tog božanskog pića. Ovogodišnji domaćini, deca Dečije ustanovi Dečija radost, predstavit će vam se sa dve muzičko-scenske igre. Čast da otvori ovogodišnji Dečiji etnofestival pripala je deci starije obdanišne grupe iz objekta Vrdnik. Tekst za dramatizaciju Čikanića Pudar napisao je vaspitač Đorđe Orolicki, a realizatori predstavljanja su vaspitačice Jelena Vidanović i Mira Milovanović. Uživajte! Zavino, vade, zavino, vade, zavino, vade, zavino, vade.
da prime diplomu i poklone za decu.